Ajde. Ononen te čivša. Čivša non se kaže, a ne, jebem ti dete šunku. Ko čivša nonen? A radi stream? Čivša nonen be. E, radi. Sad će celo meze čivša nonen. Čivša nonen. Monem. Čivša nonen. Tak što, mogu bi da uđeš u ovaj? Evo, Viber, idemo, sad će Dragan da se odazove. Dragan Pavlović. Uđeš u ovaj? Jo, sutra imam čas u 9 i ja ću se javiti u 9:30 zbog moj... Ne kapiram ga, kaže, ja sutra imam čas u 9, a ja ću se javim u 9:30. Imamo čas u 9, a dok izrinem praciju se ja moram ustavim, tako će napišem, imam ga ustavit. Ajde be, će ijete... Osmic, ajde, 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 maš pet skender, ajde, ajde. Kako si rekao sad? Pupa radovno kad kaže onaj. Ajde požuri Skender. Skenderbeg. Ti presedne, ne znam kod je mi upunjač. Da, bo. Tjuša nonen. Ti je rekao on imao to priča sad do sutra. Slaži se ti. Zato što sam ti šta, bira bira slepa, volen si te. Lago. Jedi mi govna! Brate, ne volim lovu. Ajde mi pomognete, stanite tu, stanite tu. Hoćete da vam prodam lovca za 2.5 milijuna? A ovo što da ti... Odragne vam brz seks. Ova moja turbina, bate, kad... A gdje moja stara, gdje ga već probila, a? Sad, bate, kad počne crno dim da iskače iz njega. A tebe može jedino plavnim. A to je dobro, a kad izlazi crno dim. Za tebe je dobar plavnim, samo da izlazi. Kad dođe plav dim, znaj da može još da potraje. Još dugo, dugo godina. Ej, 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 pucite li ja nemoj bi presedne. U mapu nisam sad igrao 150 godina. Sad će me spotre, pa kad meni bila blokirana. Što mrziš u mapu? Ne, ne lomi drveće da te artiljerija ne bi spotovala. Evo, mene spotovali. Gse kako me kovu, gse ovo. Ajde. Ajde. Ja ne znam kada je kumkast i da igrate tamo, ja bi vikam da... Op, op, evo na brdo, na brdo, na brdo, na brdo, ovo me sutra. Majke ti što smo došli ovde, brate. Oni ljudi ide... Jebih. Da be, nisam probio, pa to je to. To je to. To je to. Pa to je zato što bucaš sa obične. Staj top se ne puca u obične, ja se pucam staj top, jel znaš? Super iška. To je top. Veta sa he, možda ga urnišeš ovde. Znam. Prota, odakle prota pička ti materina prota. Ti si be, Alexa? Škaka, bro, čuti. Ja ću pričam nešto. Glej, baš prstjem graj. Škafiškav njek. Ajde si su izađe, ajde si su izađe. Vrćete se nazad be, indijanci će ni probijem. Ja ga promašim, Alexo, pucaj govno, smrdi. Ja ga trekujem, ja ga trekujem, pa to je to. Ajde, ja ga ne ubijem, to je to. Brate, kako ga ne ubijem? Maš to što ne znaš da igraš. Brate. Kako ga ne ubijem be, čoveče? Brate. Brato. Brate. Brapo, brapo, brapice! Ajde li otak? Ajde, maš prskender, ajde, vrći se nazad, vrći se nazad, baza će ni padne be, bolesniku jedan! Eksa! Ava karišna, te pučavlja nešto vrlo ložno, ajde! Maš prskender, ajde! Maš prskender, čuti be, budala! Čivša nonen! Bro. Ne znaš ti to da kažeš.
Ajde, ajde Samo ono je ovo zna, none, ajde samo, kaži ga samo nemoj. zna jedan jedini da ga, da taj... Ajde kaži ono ovo none, Kad, ajde. kad za Golicka, kad ga za Golicka neko od Nolin peči. Ajde mi ga kaži, brate. Te usta smrde. A kaži, ima si bolestan, tako je. Ma tako je, čuti be tu i ne djelaj. Šta, ko šalje ovo poruke da mi presedne sad, da meni učin? A ne ta neki igra, gledaj. Šta mi kažeš da se vraćamo u bazu, si bolestan pa ti jebem te usta. Ti si pa glup, nis gledaš ma pa glup ništa, stvarno. Ti si stvar. Jao majko moja, s kog igram ja. Kakva budala. Stvarno vraćam u bazu. Suzbe, on su ovo otišao kod artiljerije. Lala. Šta kažeš? To na turski čuti. Čin. Kako si rekao, sus? Sus, da čutiš. Suzi. Pa znam bro što Suzi. Znači sus. Brate, je sus, Alekso, ne Suzuki, jebem te. Glup, ja ne veram. Alale, taj, brate. Pa znaš kak' ću... Alekso, će ti presedne, bate. Ja ću punim kje, brate. Mene ovde već niko nije da... Ovo, pa... A za koga puniš kje? Za taj. Tipa zlato, be, dečko, be! Ja mogu ni sad... Nonen, tačini! Nonen, tačini. Tiša, nonen. Neći ga kaže, neći ga kaže... A neći ga kao nonen, či... O, nonen. Ajde, Lio, kaži, brate. Čuti, ne digovna, čuti. Lada, ovo taj. Bolje je digovna. O, nonen. Da, sad on kao čuti, čuti, on će iz bazu pogađa neku, znači... O, nonen! Ali stani ba će te spotove ti abe, nemoj da se glup be tako be. Sad ću ja dođem tamo kod ovoga leoparda D pa ću da nešto da potakujem ale. Brate, lele, evo. On nonen. Te turtuj se da pucam be. Turtuj se. Meni on ceo crven sa zlatom. Sa zlatom je ceo crven. Pa ja koliko dečko? Ja ga promašim. Ja ga promašim. Bili ga? Yes, ekstra. Ekstra! Ajmo momci, ajmo momci! A ja ga ne mogu u kupolu probijem, be bret. Koga bre? Taj pa. U, ne u kupolu, pa nego ja, bate. U bečurku sa zlato ga ne mogu probijem. Pa, pa taj pa ne možeš u bečurku. Ubrći, ubrći, ubrći! Taj pa. Taj pa u obrazi ili jo? Gde bi ovde, brate? Jel treba tamo da dođe? Pa Alekso, mogu bi da dođeš, znaš? Gde ode meta, brate? Preko sredinu ili od bazu skroz u Rickvert? Zapamti 9.15. Mora da pogledaš klip, brate. Gde ode metak? Pa onda igrica lagur. O, nonen. Pogodio u zemlju, Ilija. I da se. A si gledao ja im kroz sredinu prečicu. Jesam, pogodio u zemlju. A što ode u zemlju, be? Ja ne znam brate, promašuje tenki jer bih odakle ja znam. On oner. Iiii, ja aj bih levo! Čuo se kao Steve, iiii. Ooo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 
Gde oni za planinu? No. A, ne mogu ja. Samo čekam dan kad ću prodam ovaj tank. Jebaću mu dete krv. Pa ti ako ga tako nastaviš i igraš nećeš popre. To je sad za jelka kad bude, prodaj ga ja ti, veruj mi. S nacrti od ključa ovoga. Pa ne, odmah ima da ga ključim. Pleme smrdio. Pošto za Francuzi neće to više. Smeš? A? A? Ajde, ajde, ubij mi iz meta, ubij mi iz meta. Ma kako bre je... On onen. Uuu! Jam 46 pa tom! It's left! Idem da ga rovnem. On ima... Lara, da li će... Luka je šeš left. Da li ga neće ubije? Da, ubi ga! Ne izjednačen. Slušaj mene, ne izjednačen, ne izjednačen. Promašio si ga ja? Of course. Ovaj ide da brani Arthur. Ovaj se spušta kod... Nije kod mene. On.
Jesu tamo svi? Ne, brate. Pa tu su novija dvojica. I šest. Daj da ja dođem tu do vas. Ko mog nekako. Veze, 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 veze.